plan je da pokušamo da raspišemo referendum, da građani iniciraju po prvi put za 20 godina referendum gde ćemo se nedvosmisleno izjasniti za ili protiv Bus plusa. Za to nam je potrebno nešto preko 100.000 potpisa. U ovom trenutku, u skladu sa svim onim što smo mi na terenu pričali sa ljudima, ma koliko da je ovde vas, da li se 50 ili 100, ja stvarno i svi moji prijatelji, mi smo naišli na nekog ko će da kaže ja to neću da potpišem. Ima nekih ljudi koji kažu pa eto, a šta pali ovim merama, eto mi smo za red. Možda su informisani manje ili više, ali 99% ljudi stvarno ovo hoće da potpišu. Znači nije nikakav problem da li nas ovde ima 50, 100 kao što kažem, nego da li ima 50 ili 100 ljudi koji će sutra nešto hteti aktivno da uradi. Ono što nam u ovom trenutku treba, nemojte nam vi, ako hoćete da ovu ideju sprovedemo, samo što smo išli po autobusima, čuli smo, bukvalno oni beže, kontrole beže ispred nas. Čim čuju da se spremamo na teren, već znaju, idemo svako vreme, znači bili smo, 2-3 puta smo ustanovili da su se povukli pre vremena. Znači čim mi prođemo, išli smo na sve te tačkaste kontrole na sajmu, čim prođemo, oni bukvalno, jednostavno, ko dođe iza njih u te autobuse, da smo mi okačili svoj materijal, prosto ih ljudi psuju, beže, sklanjaju se. Dobili su naređenje da nas se klone. Zato što, jednostavno, kako se zove, otpor je sve veći. Znači, sa te jedne strane, mogu da kažem da ova ideja bojkota se polako širi. Nema potrebe, idite na sajt, informišite se koje su vaša ovlašćenja, šta možete, šta oni mogu, šta ne mogu. Verujte mi, oni su, veoma im je moral nizak, znači neće da se upuštaju čim vide da je neko izašao na crtu, neće. Oni samo traže neke slabe, da se na njima iživljavaju, ako baš neko hoće. Znači, molim vas muškarci, pogotovo, ja znam, žene su slabiji pola, ali tako, vi morate stati na crtu. Vi morate stati, znati koje su vam prava. Slobodno, znači, to je jedan metod koji možete uvek vežbati. Prosto stanite, evo, ja sam imao priliku da je zabeleženo i kamerom. Nasred, kako se zove, sajma. Ušlo je njih četvoro, petoro. Ja sam stao sa svojim prijateljima i u autobusu sam pričao ljudima, isto i vama kažem. Pozvali je stao pored mene. Bukvalno ovako da mi kaže, gospodine, vi nemate kartu, morate da izađete. Ja ne da nisam obratio pažnje na njega. To je mene kode stajao prašnjavi sanduk. Ja nisam bio svestan čoveka, ja sam pričao svoje, dok on nije konačno rekao, ljudi, izlazite se rade. Samo da znate, znači, ignorišete ih, jednostavno morate biti čvrsti. Neće oni to da rade, oni to rade zato što moraju. Tek po neko, malo nešto popuša. Možete reći, znači, to je ono što možemo svaki dan da uradimo. Ono što nam je bitno, dakle, u septembru planiramo da pokušamo da raspišemo taj referendum. Potrebni su nam dobrovoljci iz svih krajeva grada. Vi se tražite. Vi ste tu. Neće neko drugi obaviti. Treba nam stotinak ljudi i to je sasvim dovoljno. Da napravimo 20 punktova, vidjet ćemo ako možete da odvojite 2 sata dnevno, dobro je, 1 sat dnevno, ali da ga odvojimo. Dajte da probamo da se organizujemo jednom prvi put ko građani. Njih, oni se ne boje Bus plusa. Može Bus plus i da nestane, ima nešto što njih najviše svrbi. I leve i desne, i Tome, i Borise, i Vučiće, i Nevučiće, i ove i one. A to je ideja da građani steknu svest, da oni mogu da se organizuju. E to je ono za što mi moramo da se borimo. To je ono što, evo ovi ljudi koji su počeli, očekuju od vas. Da napravimo jedno jezgro građanskog otpora, koji će biti stalno. Danas je možda Bus plus, sutra će biti nešto drugo, ali moramo kod njih da stvorimo jednu svest da oni znaju da više nismo ovce, da nećemo samo da čutimo, idemo, gledamo svoja posla, pričamo nemoj ništa, ne može se promeniti. Možete kako da se promeni, verujte mi, eto 20 ljudi, ko bi rekao da je toliko utjecaj izvršilo na jednu poslu. Vrlo su ranjivi, znači ta slika da su oni nadodimljivije, vrlo krhka. Ja vas sad molim, ko je zainteresovan, samo da budemo operativni. Ko je zainteresovan, neka priđe, da kaže iz kog je dela grada, naći ćemo, fiksirat ćemo punktove, znači
nećete raditi, ako neko živi u Zemunu, neće raditi, ne znam, na Dorćolu i tako dalje, radite se u vašem kraju, za vaše komšije, za vaše susede. Morate širiti ovu priču, neće ići preko televizije, neće ići, imamo, malo smo se probili u štampu tu i tamo, ali većina medija je podeljena. Ili Đilas, ili Vučić, i to je to. I njima nije u interesu da se građani organizuju. Razumete? Zato vas molim, znači, ako neko hoće nešto da kaže, slobodno, slobodno recite, ja ću, evo, možemo, otvorena diskusija. Evo, gospodine, ovdje vidite, ja ću... Ili samo vas. A pozdravljate, gospodina. Okej, okay. Znači, molim vas, priđite, gde je vlada? Priđite kod vlade, vlada uzmi plavu svesku. Ko želi da učestvuje? Ne, svoje svesne. Znači, nema sedenja, nema spavanja. Ne možemo spavati. Spavali smo 12 godina. Dosta smo spavali. Organizovat ćemo punktove za skupljanje potpisa. Ono što nam ne treba, ono što nam treba je malo vašeg vremena. Znači da izvojite, referendum će biti negde održan u septembru, ljudi kad se vrate sa odmora. Znači sad se pripremamo logistički. Evo malo muzike, možemo posle i po nešto da kažem, ali nećemo biti mnogo dugačko.